Znači, koliko mislite da će uneti zaista veliku pometnju, zapravo koliko mislite da će uneti nemir ne samo među zadrugarke, nego i među zadrugare zbog svih ovih odnosa o kojima je govorio sad i Stanko? Pa meni je prvo iskreno drago što je Karić popričao i sa Janjušem i sa Tomovićem, što su eto te neke nesuglasnice koje su bile posle trojke rešili. I iskreno se nadam da će to tako ostati i da će da učvrste prijateljstvo ko što je bilo u ovoj trojici. Ja se iskreno nadam. Jel misliš da je to moguće u Zadruzi posle takvih nekih... Pa mislim da jeste, mislim da jeste. Opet tu ono što smo pričali malo pre, non stop su tu, mislim da će imati mnogo prilika da pričaju ponovo, jer jednostavno stvarno što se tiče Karića i Tomovića bili su nerazdvojeni unutra. Opet prisustvovao sam tu, družio sam s njima, znam kakav su odnos imali. Jesi to toliko gleda, stvarno sa kim se družiš, da li nastavljaš da se družiš sa nekim ko nije dobar sa ovim, da li još te, kada je reč o prijateljstvu, treba... Takve stvari je se dovode u pitanje? Pa jednostavno, ja kažem opet ono, ja na primjer ne mogu da budem sa nekim top ko sa mojim prijateljem nije. Naravno, ne moram da budem, ne znam ni ja kakav i sve to, ali jednostavno, ja sam to rekao i Kariću, ono, ja sam to zamerio, tu situaciju što je bila sa Mensurom, s obzirom da su bili toliko dobri. Ali opet, slažem se s ove strane što je Karić rekao, mislim da su trebali da se čuju posle realitija i da čuje Karić šta su imali jedan drugom da kažu, eto, zbog čega je to tako. Ili su morali na kraju krajeva, nakon svih nesuglasica, pa možda i Tomović i Mensur da se nađu zajedno sa Karićem i možda i da počnu da se druže, ništa nije nemoguće, možda se samo u Zadruzi nisu razumeli. Ko će ga znati? Pa, ko će ga znati? Da sam uvijek za te neke mirne metode. E, mislim da u Zadruzi se Manuel ne mogu mirne metode u realitiju. Ne. Pa, ja zato sam je ovde u studiju, a ne na onoj prvoj liniji fronta. No, da se manemo mene. Hajde da se pozabavimo mi onim što se dešava oko Mišela, komentarisat će o Mišela sve ono što je bilo sa Miljanom Kulić i onda priča Milica Kemez, sada je ušla i Dragana koja se nešto pisivala sa Mišelom. U svakom slučaju, šta na to kaže Bora i ko je sve tu još umešan? Gledam. Šta si ti juče rekla? Šta? Kada se potegla priča između tebe i Tomovića? Šta sam rekla? Pipanje ovo ono. Da li je bila priča da si ti rekla nemoj to da radiš, mogu da se zaljubim u tebe? Stari, pitam te, je li bilo? Čekaj, pitam te da li je to bilo, sinoć? Milice, dobroveče. Dobroveče, Milice. Puta te Tomović izdao. Za crnim stolom uvek te ponižavao i u raspravama, a ti opet na njegov poziv trčiš i ideš u njegov zagrlje. Milice, kada ćeš priznati da se zaljubim u Tomović? Jo, Bože. Ne, nisam zaljubljena u Tomovića. Druga stvar, šta je još provučeno juče? Šta? Nemoj to da mi radiš, jer mogu lako da gajim neke emocije prema tebi. Ako neko mi posveti malo pažnje, mogu da se zaljubim u nekog. U tom momentu kad sam bila na njivada. Ti si juče, znači sama priznala, kad tebi neko malo više pažnje posveti, da može da se zaljubi. A ne može bilo ko. Milica Kemez mora da bude svjesna da raskid sa Borom Santanom nije ponor. Nije kraj tvog života. Milica se boji da ako raskine sa njim, nema nikoga na ovom svijetu. Kad završiš odnos sa Borom Santanom, ne ti ćeš tada da prodišeš, ženo Božja. Ja ti to javno govorim, da li će da uhvatiš razlog da prodišeš. Nijema razloga da neko ne bude sa tobom. Nisi najgora. Ustano ovde ljudi napadaju me kako sam tu flertao s tom. Ti ni ne ustaš da kažeš, ej, devojka. Često, svi. A šta ima tebi bilo ko da napad? Ti možda radi šta ti hoćeš. Šta ima tebi bilo ko da napad? A ja ti pričam o tome da ti nisi ustao da kažeš... Milice. Da staviš moju zaštitu, nego si pustio da blate po meni. Ne može ovde meni niko da postavlja ultimatum. Niti ti, niti Dragana, niti bilo ko. To mora da ti bude jasno. Pa ja ti ne... Jesam ti ja postavila ultimatum? Šta? Jesam ti ja postavila? Razlika između tebe i Dragane. Dragana je meni rekla, direktno. A šta misliš, ja se bojim da ti kažem direktno. Ne, samo da ti kažem, samo da ti kažem, samo da ti kažem. Budi iskrena, nije bitno, samo budi iskrena. Ona je meni rekla direktno da njoj smeta što sam... Šta ima njoj da smeta? Stani, pa tebi isto to smeta. Što njoj smeta, to smeta i ti. A ne vređam ja nju, nego ona mene. Milice, dođi da te pitam nešto. To je meni osnovna škola. Da, čemu taj komentar tvoj, kako je bilo?
Ma kad su uležali ovde, njih dvoje, ti si s evro krimom sela ovde da jedeš. Dobro. I rekli su da se zatvore vrata kao nešto da ti budeš ljubavno šta neće taj pozor. Šta ti smaraš više, devojko, ostavi me na miru. Šta moja provokacija je? Lupetite, gluposti, nismo zbog toga rekli, bio je otvoren prozor. Šta ti hoćeš? Pa jebaj se krlimo, radimo šta hoćeš. Da, nije mi jasno čemu to. Situacija je sljedeća, te pune glavu da ja pravim borodu sa tobom, ti jednom utječeš napasno druženje sa Dragana. Da bi ispalo, jer ti znaš da mi nismo u dobrim odnosu. Evo, ja ću da pričam, a ti nemoj da znaš o čemu pričam. Jer znaš da nismo u dobrim odnosu. Šta mene bole skroz da si u dobrim odnosu? Ona to radi da bi meni terao, inače ti radiš zato što tebi to odgovara. Druga stvar. Meni to odgovara? Druga stvar. Čekaj, samo te pitam nešto. I tu svaka priča se završava. Da li ti misliš... Slušaj, sad te pitam, a sad sam majke mi ozbiljan, majke. Da li ti misliš da ti... Dragana ili bilo ko ovde meni treba da bi ja ovde bio. Ne mislim ja, završili smo svaku priču. Ne mislim da je to, ne mislim na to. Ja gledam šta radiš, napadaš Mišela, detka daviš tamo. Ja to vidim. Već ja šta ona radi? Molim te. Ja sedim preko puta. Ovako se nastavljena sanji pa ga gleda. Ti napadaš detka, predaviš, pa ovako se nastavljena sanji pa ga gleda. Pa se ovako daviš, dečka. Sela pored njega peva pesmi. Ti si bole. Šta, pa Miša tvoj dečko? Ma nije, nemam joj ništa. Šta imaš moj pravo, ja ti kažem, odbaj sa Mišela, plaster na Mišela. Pravda, veruj. Plaster na Mišela. Ja ovde mogu da komentarišem bilo koga kao što mene komentarišete. Ti sam praviš svađa, Vama mi govore, druži se s Mišelom, druži se s Mišelom, šeti s Mišelom, druži se s Mišelom. Ja se družim, oni, što se mešaš, ja se sklonim, što se skloniš, ništa što god uradim ovde ne valja. I šta će biti? Neću se sklonim, neću. I? Neću. Ajde, budi dobra, devojčica. Evo, sad ću ovdje. Prekini da me komentarišeš. Prekini da me komentarišeš. Budi dobrica. Prekini da me komentarišeš. Složi onu tužnu facu i skloni se odmah kreveta. Prekini da se praviš svađi se. Ej, nemoj da me pipaš, nemoj da me guraš. Od mog kreveta se skloni. Nemoj da me guraš. Od mog kreveta da se skloni. Od mog kreveta da se skloni. Ti si mi došla kod mog kreveta i meni skloni se facu. Skloni se od mog kreveta. Ajde tamo, bre, kožu malo, bre. Tužna faca i plač. Tužna faca i plač. Milice. Čula si jasno da se akala po krevetu sa Mišelom. Čula sam, mislim, takva budalaština. Sedala sam kao što ova garnitura, tamo je crveni kauč, tako sam sedala najnormalnije. Što se tiče Milice i mene, ja i Milica nikada nismo imali prisni kontakt. Milica je dolazila... Prisan kontakt, a ne prisni kontakt. Prisni znači da ste imali nešto nego prisan. Ja kažem da nismo imali prisan kontakt. To znači da se nismo dodirivali nikad, niti ćemo. Milica i ja smo šetali tad... Kada smo bili okej, dolazila je, sedela je ovako. Kako? Evo ovako. Niti mi se on sviđa, niti se zaljubim u njega. Dobar mi je dečko, mislim sam ispada da on igra ozbiljan i ja, kapiraš? Jer se on odjednom združuje s Draganom, ja sam njemu rekao, le, hoću da se bučem iz ovog odnosa, jer znam šta je reality. Oni su non stop, dok se ja sedela preko puta Mišela, peckali me. A vidi Mišela i Gano, jedno, ma Mišela ti terenet, Mišela ti ovo, Mišela ti ono. Pored svih dobronamernih saveta prema njoj, ona je skopila neku sliku da ja nju hoću da ubacim u neki trougal sa Draganom. A Dragana isto je skopila tu sliku da želim nju da ubacim u trougal. 90% kuće mi kaže da treba se skloniti od nje. Ko ti to rekao? 90% dvore. Dvore, svi. Svi, ko je ovde za našu vezu? Pa i njemu onda govore to. Pa i njemu isto. Pa nije niko za našu vezu. Nije ni on za našu. Niko nije za našu vezu. I on kaže sad da te ne voli. Molim. Sad je rekao Mariji Kulić da te ne voli. Pa dobro. Ti ideš za njim i ti se spuštaš da dozvoliš. On nije loš momak i on kaže puno stvari u afektu, ali te voli, iznerviran sam, puno situacije, puno stvari. Ima sličnu crtu koju sam ja upoznao ovde da ju imam ja. Imaš sto kvaliteta, reci boli me, digni se, reci zaboli me, kura s***e komentare. Sjedni isto sa Borom, recimo vidi dečko ti 15 mjeseci mene vrijeđaš i ja tebi radim loše stvari i ti meni. Sad ti kažem lijepo, hoćeš biti sa mnom u vezi, hoćeš biti sa mnom prijatelj ili nećeš biti sa mnom. Imaš tri opcije, ja ti sad postavljam uvjet, znači žena sam, neću više, to mogu trpiti mjesec, dva, ali ne mogu 15. Izvrđi, sad mi spremi da jedem, ja znam ako ja ne jedem, da će on doći opet da me vrijeđa. Ja moram da čutim, da uznam da pojedem to što on meni spremi. Ali viš koliko si ti, koliko si ti ispravna cura, ti od njega možeš napraviti najgore mogućeg čovjeka. Ti svojim
pokazivanjem da ti je žao zbog toga što kao da žališ njegove postupke, pa ideš za njim, pa opravdavaš to, pa ovo... Kada sam pričao sam s Marijom, rekao sam mi da te voli, da ne mogu bez tebe, jebe. Što sad, ja rekao, to je to pomirili, što sam da ga pitao. A su vi sad u vezi? Ma, ne, to, sad da ovdje ne možemo da budemo u vezi, ovo, sam kad izađemo napad, ja ću opet biti ista priča. Možda da mi govori da me voli, spavam sam da mi sad opet govori da me ne voli. A ti znaš da ne misli to, znaš da ne misli to? Ti gledaj, to kako se Bora izražava, to apsolutno niko na ovom svijetu ne podržava. Prvenstveno, ja svaki put ga smirim i ti znaš da ga svaki put jebam. Kad god krenu sa tim opustima. Evo pitanje za Milicu. Kako bi se Milica osjećala da se Bora pravda lupa Maleks?